Veliki pozdrav svima, dobrodošli na Džumbus, dobrodošli u novi video. Znači, u današnjem videu ću vam objasniti i pokazati šta to rade mladi kad roditelji odu od doma. Prije samog početka, lajkajte video, pretplatite se, komentirajte, jesam ako ste se subscribali jer ja dijelim srce na komentare. Idemo u video. Borna, pazi kaj radiš, ostavljam te sad samog doma, nemoj mi zaboraviti sve one uđeće kad se ti napisam. Može? Ajde. Dara se uđe, pospremi sobu, obriši prašu, gledaj sa... Neću. Koji ris se najviše voli manje? Ko je točno suđen, evo krenu? Pa ne znam, kuhate. E, prijatelj, a ja možeš doleti do mene ako imaš sajpa, da mi napraviš da je to i sam si dobro. A ja znaš kak ide, ba. Dobro, ajde može. Nema veze, okej, može. Ajde, ajde, okej. Šta je, Love, gdje je zapelo? Ti si, pa gladan sam, Isuse Bože, ne mogu sam ništa. Svih pustih pratitelja, pa di baš mene zoveš? Pa znam da ti znaš. To je mama sve ostavila. Sve pripremila, ti... Da, da. Ne voliš kuvat, ne kuvaš ništa? Ne. Ništa? Znam i ukus samo iz rečice. A nije to loše? Pa to čak nekad ja pojedem, znaš. Evo ti uz ovo sve vidim da imaš tunu ovdje. Tako da ćemo fokusirat ćemo se na to, to će biti glavno. To isto mama, to sve stavno. Brzinski, dobro, ukusno, pa čak bi ja rekao i zdravo. Nemoj se postići, prećemo lipe ovaj tortilje. Ja sam previše, ko beba. Ko beba. I to ti je dobro znati. Treba biti kreativan samo, jel? Kreativan, kad dođe dobro društvo. Ovo je dobro. Znaš kako je lipo, je to izvrsno. Znaš kako je lipo kad ti dođe društvo, a ti znaš spremiti što. To. I druga je valjda tako. I druga je tako. Sad ti, kad radiš tortilju, ti možeš ovo sve na hladno ili možeš lipo malo izdinstati na kapulja. Kapulu možeš ljubičasno, neka se malo čuješ, nema veze. Jer jedeš maslinovo ulje, voliš? Pa, ne, mogu, ali kukuruz volim jako. Stavimo? Koliko? Možeš, stavi, slobodno. Još malo, malo šare, slobodno, slobodno. Dobar. Soli, papra. Sad možemo i tunu, stavit ćemo odmah tunu unutra direktno. Sve. Napravit ćemo je. Da. Zadnji put sam bio sam doma prije godinu dana. Ozbiljno? Da, tako i tad. Top. Top će. Aj, rastav kredi, molim te. Eto, savršeno. Još malo, s te strane, a ovdje ćemo malo ovaj mineram, ćemo ga samo malo oplemeniti. Lagano pričekate, koji trenutak. Nećemo puno. Malo tu. Pijenu, ako ti je malo stavi još. Ne, sam da jedem. Čekaj, mene skupat ćemo. Može. Pa nismo se uzalo utrudili. A, može, nema brige. Ajde, živa. Živa. Meni najbolje da ja otvorim svoj YouTube kanal, ti ćeš mi pomoći. Može. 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 Ekipa moja, to je bilo to. Ja se zahvaljam. Joj, hvala. Umru bi od gladi, evo. Gle, uvijek me možeš zvati kad je dobro društvo. Uvijek me možeš zvati. A kad si sam, mora si sam snaći. Uglavnom, ekipa moja, to je bilo to od ovog videa. Danas se svidjelo. Sad ste vidjeli u stvari kako je to kad mi mladi ostanemo sami doma. Lajkajte obavezno video, pretplatite se na kanalu, palite zvonci, napišite u komentare jesam i dijelim srce na komentare. A misliš da mene mladi? Tako da, eto, hvala. Vidimo se u drugom videu i uživajte. Ćao.